Pored mene Jovana, neko na koga niko nije ravnodušan, da. Bukvalno, znači uvek izaziva takve emocije kad ljudi ili je obožavaju ili je možda negoduju. Tako je. Ali to je nešto što... To je normalno. To je normalno, da to je jedan takav karakter, zapravo da kažem. Reci mi, Jovana, šta za tebe predstavlja ova nagrada? Negde pokazatelj da je verifikacija moga rada. Prva, da kažem, nagrada je meni moja publika, moj share, koji je svakog vikenda prelazio preko 20 share-a, 24-25. Ja sam ponosna na to šta sam uradila i što sam svojim radom i svom iskrenošću pokazala ljudima da može jedna žena iz naroda da napravi čudo na srpskoj televizijskoj sceni, da uvede potpuno jedan novi stil u srpsko novinarstvo i da pokaže da samo radom i kvalitetom je najbolji put da se napravi priča u ovom poslu. Da jednostavno moraš da budeš drugačiji da bi bio zvezda, jer ne možeš drugačije. Apsolutno. Mene zanima, sa jedne strane, znači kažete da vam je to sve krenulo na tako neki put da budete jedinstveni i tako, a recite mi samo osobine neke najžene koje po vašem mišljenju treba da ima najžena. Najžena mora da ima svoju karijeru, mora da bude svoja, da ima svoje ime i prezime, ne da bude žena nekog uticajnog tipa. Iako jeste, ne sme da zavisi od njega, žena mora da bude samostalna, mora da ima znači svoj biznis, mora da poštuje sebe i da od sebe odbije svakog frajera i svakog muškarca koji na bilo koji način stavi u poziciju da mu je ona usputna stanica, a da mu nije centar sveta. Dakle, svakog muškarca koji na bilo koji način pokušao da me povredi, sam sklanjala od sebe i mislim da je to razlog, između ostalog, zašto sam ovoliko uspela. Jer žene, kada pate, ne mogu da budu produktivne, osim ako su pisci. Hvala vam najlepše i nadam se da se vidimo neke narodne godine, zašto da ne? Ja sam raspoložena uvijek za sve.